Ukoliko želite da naučite kako funkcioniše marketing i kako da napravite oglasne kampanje na Google Adsu, možete to naučiti uz kompletan kurs na Digital Lion Academy web sajtu. Unapredite poslovanje pomoću Google Adsa. Tražite svoj oglas klijentima kada pretražuju preduzeća slična vama. Plaćite samo za rezultate. Recimo, kad neko klikne na link koji ste ostavili u oglasu i poseti vaš web sajt, ili ukoliko klikne na vaš broj telefona i pozove vas da sazna nešto više o vašem poslovanju ili proizvodu. Google je mesto gde ljudi traže šta žele da rade i kuda žele da idu. Možete da se prijavite za prvu besplatnu lekciju i da isprobate da li vam se sviđa kurs. Naravno, ukoliko vam se svidi, možete upisati kurs i nastaviti sa kompletnim učenjem. Ako je kurs online i lekcije su u video formatu, svakako imate podršku predavača. Google Ads Search kurs nije potrebno prethodno znanje. Na kraju kursa stičeš Google Ads Search znanje da kreiraš samostalnu kampanju onako kako ti želiš za tvoj biznis ili za klijenta. Klikni na link u opisu i prijavi se za kurs već danas. Čekamo te!